Jedan od simbola jesen je miris pečenih paprika. Sezona pripreme zimnice je već na izmaku, a samo najvrsnije domaćice usudile su se da spremaju odreda sve. Jedna od njih je i Tatjana Fačara iz Selenče. Njena majka i ona preko radne sedmice kuvaju i pripremaju zimnicu, te kad osvane četvrtak, Tatjana se sprema za Limansku pijacu i skoro uvek se vrati praznih gajbica. Ja sam počela 2010. na pijacu i od tad pravim sve. Sve što se može u kući napraviti, to pravim i prodajem. Znači, moj domaći proizvod, a sad je sezona ajvara i ljutenice, tako da ovo sad je aktuelno, čak i pekmeza. Toga je bio, znači ove godine sve jako rano došlo, tako da brzo će se i završiti. Ali, kažem, ima posla oko ovog jako puno, a mi se trudimo da sve bude pravo domaće i da to bude kako treba, što kažu. Tatjana dodaje da ovaj veliki posao ne bi mogla uraditi sama. Mara, majka i vrsna domaćica od koje je Tatjana sve naučila, desna joj je ruka i pomoć u ovom velikom poslu. Kroz smeh naša domaćica dodaje da su samo prošle godine pripremile više od 800 litara soka od paradajza. A ne bi mogla sama, to ne može sami. Treba i doneti da se i loži i očistiti, naseckati, još treba peršum, evo ovo čistim. Ovo treba jako puno, ja kažem iskuvat će se i ne mogu da očisti. I svaki dan ovako? A da, svaki dan. Kad je kući, a kad njoj treba, onda idem kod nje. Onda se družimo. Njena ćerka kaže da smo drugarice i ona kad dođe drugarica kaže ajde na kafu i tako. Ja sam po struci trgovac. Trgovinu je otvorio moj tata. Tako da kad sam se udala da imam šta da radim, da ne idem na nju, bavili smo se trgovinu, onda to je išlo slabije. Onda smo prešli u Italiju, pa onda smo počeli ovo. Znači, 2010. ova najstarija mi je pošla u gimnaziju i treba da se ćerke i školuju, pa mi krenuli na pijacu. Moja tetka je inače stari pijačar, ona me je malo pogurala, ona je na Futoškoj. Ja da joj ne budem konkurencija, otišla na Limansku i tako. Iako većina nas ljutenicu, pinđur i ajvar stavlja u isti koš, razlike i itekako postoje. Naša domaćica iz Selenče odaje recepte za ljutenicu i, kako kaže, uvek nesebično deli recepte, ali isto tako dodaje da joj se njene verne mušterije uvek vraćaju. Sve domaće, prirodno i sa vrlo malo konzervansa. Nekad se stavlja u konzervans, ja stavljam samo onoliko koliko se mora. Nije, ne mogu reći da je skroz bez konzervansa, ali malo jeste. Znači, malo se stavlja, a sve drugo je, znači, ništa se ne dodaje, što se kaže, čista paprika je u ajvaru, samo pečena paprika, u ljutenici paradajz paprika, beli luk, peršunov list i sve naše, znači, domaće i sve kuvano kao starinski, kao nekad što se kuvalo. Mi smo sve spremali, ništa iz prodavnice, sve. I krastavce stavljali, i barili papriku, evo ona i juče barila i papriku. I krastavce stavljali, i turšiju, i sve. Evo, što sve za domaćinstvo i pekmeze i to. Paradajz kuvani i to sme jako puno. Za pravu ljutenicu potrebno je 5 kg paradajza, 4 kg paprike, 2 glavice belog luka, 20 feferona, peršunov list, so, šećer, ulje, sirće i višesatno mešanje. Oljušti se paradajz da ne bude kožice. Znači, paprika se opere, sve se to samelje i jako dugo se kuva. Pred kraj se dodaje peršunov list, znači i beli luk. Ide malo soli, šećera, ulja i sirćeta. A to stavi na početak? Ne, na kraju. Sve na kraju? Na kraju. Kuva ovako? Da, dugo se kuva, kuva se 3 do 4 sata. Ljutenica se tako kuva, duže od pekmeza. A recimo ajvar?
Ajvar se malo kuva, se u stvari prži, ali jako je dugi proces dok ispečeš papriku, oljuštiš papriku, a ovako, znači, on se brzo isprži. Samo što je, evo, ukazano je količina velika, pa to izađe da je to kao malo duže, ali inače to se prži pola sata kad počne. Znači, kad počne da se prži, pola sata i gotovo. Znači, i doda se malo sirćeta i to, još 15 minuta i za 45 minuta je ajvar pržen i može da se sipa u tegle. Baka Mara odaje da je za višegodišnje trajanje zimnice potrebna dobra priprema i besprekorna higijena kako bi se zimnica održala. Mora se sve čisto, sve, i stoji. Stoji i 2 godine može stajati. Sve čisto oprano, sve skubano, mi zatvorimo, prevrnemo, onda stavljamo. Evo, pekmez kad skubamo, mi ga zapečemo još. Sad imam tam, još nije vezan. I onda pekmez da se vidi, taj se ne može prevrnuti, da se vidi samo džem. Od kajsije kad kuvamo, taj prevrćemo zato što je redak, a pekmez je jako tvrd. Pa onda se ne može. Onda vežemo da vidimo da se ne kvari ovim celofanom. Ja to zavrnem, prevrnem teglu, za 15 minuta vratim i to je to. Naporan i lep, i onda tako sam srećna kad joj mogu pomoći kad me zove. I danas je u 3 mesila, a u 5 ja već bila kod nje, sve uskisnuto bilo i mi pečemo. U 3 ujutro. Ono u 3 mesila, ja u 5, sve uskisnuto bilo, mi samo. I sad popodne pravi se ljutenica. Druga smena, a treća treba da se sprema za pijacu. Ko voli pravo domaće, on kupi. I normalno ko ima para. Znači, ali kažem, manje je više tih što kupuju nego ranije, ali ipak se nađe i kupi se. Naša ekipa je probala ovu prvoklasnu ljutenicu i dobro se oljutila. Po mnogobrojnim pozivima i narudžbinama, upravo dok smo snimali priču, uverili smo se da se odličan ajvar, ili kako ljubitelji ove poslastice kažu, kavijar od paprike, ali ljutenica, pekmezi i razne domaće đakonije itekako dobro spremaju u ovom malom selu u Južnobačkom okrugu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.